Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Nema bez veze. Ja sam Irina Veljković. Večerašnji gost kanala 9 je politički analitičar Branko Radun. Dobroveče, dobrodošli na kanal 9. Dobroveče. Evo, danas su zvanično raspisani izbori. Kako kampanju očekujete? Šta očekujete od izbora? Pa, kampanja je zapravo već počela. Mesec dana ranije su već stranke bile spremne i započele su kampanju. Ono što se može videti iz do sada priloženog kampanji, iako je opozicija negde znala i ovi izbori su se najavljivali, prvo da li će biti u decembru, pa proleće, pa to se već toliko najavljivalo da su trebali nekako da budu spremni, ali videli smo da još se ne zna ko s kim ide u opoziciji, u koaliciji, da kažem, predizbornoj. Jedno mesec i nešto dana su pregovarali Boris Tadić, Bojan Pajtić, Čeda Jovanović, još neki. I tu su po meni izgubili dosta vremena i nekako su se predstavili javnosti kao, kažem, nesposobni da se oko nečeg osnovnog dogovora, oni su bili jedna stranka, pa nije toliko, da kažemo, ne bi trebalo da bude problem da zajedno idu na izbore. I sad, pošto se nisu dogovorili, to je ostavilo utisak da ako ne možete zajedno da se dogovorite, kako vi sad mislite da pobedite na izborima, da uzmete vlast ili, ne znam, da budete alternativa postojeće vladajuće koalicije. Slično, nešto se dešavalo i na, da kažemo, možda malo manje prisutno i na ovoj drugoj, da kažemo, strani opozicionoj, nacionalno obojenoj, patriotskoj, već kako da ih nazovemo. Znači, na neki način, vlast je predvođena, vlada predvođena Vučićem i krenula u neku svoju, da kažemo, priču, dok opozicija tek sad zapravo startuje. A kad kažete, ja se izvinjavam, opozicija i dogovorili, oko čega se nisu dogovorili? Pa tu mi sad možemo da pretpostavljamo šta su bile, da kažemo, prepreke nekom dogovoru, ali ono što iz dosadašnjih tih raznih pregovora vidimo da su tu neke sujete, ko će biti predsjednički eventualni kandidat, to koliko smo čuli da je Boris Tadić tražio, ko će voditi listu, ko će biti broj jedan, ko će koliko dobiti, što je u principu standardna kod nas politička tema kad se sedne. Znači, kad su političari pred kamerama, oni svi govore zajednički interes, demokratizacija, modernizacija, pobeda, ne znam čega. Socijalna stabilnost, ekonomski... A kad kamere se sklone, onda kažu koliko imam ja, koliko vi, ko ima, koji procenat, ne samo mandata, već tu se dele i, ne znam, neke druge stvari koje već spadaju taj paket vlasti. Zavisi da li dobijete vlast na lokalu ili već gde god. Tu je očigledno da opozicija nema, na neki način nije našao svoj put, svoju ideju, nema lidera prepoznatljivog, nema konkretnu ideju sa kojom bi konkurisala Srpskoj naprednoj stranci, pa i SPS-u, da kažem, kao vladajućoj koaliciji. Znači, ako oni kažu mi smo za Evropsku uniju i sadašnja vlada vodi Srbiju ka Evropskoj uniji, sad je teško očekivati od demokratske stranke da se protivi ulasku u Evropsku uniju, to jest eurointegracijama, ali bez tog, neki način oni nemaju, izgubili su ritam i nemaju sad nešto što bi izneli na, da kažemo, na tržište. Oni nemaju program, prosto nemaju, čini mi se da nemaju... Imaju oni nekakav, svi imaju formalno program napisan na papiru. Ali ono što smo čuli... Ali ono što je u javnosti, ima težinu, da kažem, ono što je javnost negde zapratila, nekako negde uočila ili nešto što je ostalo u pamćenju, je da zapravo jedna i druga opozicija nema jasnu sliku šta žele. Čak i ni ta evropska priča na kojoj je demokratska stranka, da kažem, 10 godina ili više od 10 godina na tom talasu negde jahala,
više od 10 godina, a nekako čak ni nju nešto ne mnogo ne eksploatišu. Znači, tu priču o Evropi više to možemo čuti od premijera Vučića, pa čak i od Dačića. I onda šta onda na kraju ostaje toj, da kažemo, proevropskoj opoziciji koju predvode, da kažemo, Bojan Pajtić i Boris Tadić. Od prilike, eto, mi smo bili na vlasti do 2012. pa bi ponovo nekako da uđemo u parlament, pa da malo možda, eto, budemo neki faktor. Ali to nije dovoljno. Ako se vi zapravo borite za cenzus, a njihovi pregovori su bili zapravo da zajednički budu sigurni da će preći cenzus, to je vrlo nizak cilj i vrlo je, da kažem, zvuči defetistički kad kažete, eto, mi smo ovde u politici, samo da pređemo cenzus. Kakvu poruku šaljete građanima? Mi želimo da nas tu 15 ili 20, koliko, jel, kad pređete cenzus, imate do 30, jel, možda bi osvojili zajedno, oni svi, da kažemo. Poslanika, mi želimo, eto, da udomimo nas i još neke ljude, a sad nemamo veće ambicije da osvojimo vlast, da menjamo nešto u Srbiji. Ako meni se čini da oni imaju, u stvari, da osvoje vlast ambiciju, a da sruše premijera ne, Srbije. Ne, mislim da je pre svega ambicija da se prođe cenzus. Aha. Otkud, recimo, koalicija, da kažemo, Čedomir Jovanović, Boris Tadić, pa tu i Nenad Čanak, da kažemo... Ali interesantno je da je ta koalicija trajala nepuno 2 sata, što je vrlo onako simptomatično. Očigledno da tu su vrlo različita viđenja te koalicije i onoga što je dogovoreno. Sad ne možemo ulaziti u detalje ko je tu sad sve vukao na koju stranu, to nekako ostaje među njima. Nemamo baš tu sad uvid u te odnose, ali nekako to je od samog početka delovalo vrlo trulo. U smislu... nije delovalo da mogu da se dogovore, što se na kraju i pokazalo. Ali nebitno je to sad, taj konkretan slučaj, već je on ilustracija zapravo toga kako opozicija radi zapravo, najveća korist od opozicijnog delovanja je zapravo sadašnju vlast. To je, dok je takve opozicije, Vučić pa i Dačić nemaju šta da brinu, jer... Ako oni pred same izbore, već počne izborna kampanja, nisu uspeli da dogovore ko će s kim i ko vodi, ko je broj jedan na listi, ko uopšte sa čim idu pred narod, jel? Koji je, ne moramo da je program, ali koja je, da kažemo, ključna tema, teza. Ne samo to da li će ići ovaj sa ovim ili neće, već, da kažemo, čitava poruka, koja će biti poruka. Onda, ako vi to nemate, i mesec dana počinje već kampanja, neformalno, a vi to nemate, onda vi zapravo ste izgubili potpuno korak i kontakt sa realnošću. E sad, na ovoj drugoj strani, da kažemo, nacionalnoj ili patriotskoj ili pod navodnicima, kako god, imamo Dveri i DSS, je li tako? Dveri i DSS idu zajedno i Šešelja. Znači, to su... I ovde imamo dve, da kažemo, kolone, imamo i ovde dve kolone. I tu imamo tradicionalno Šešelj, ne ide ni sa kim već 25-6 godina, koliko je aktivno, da kažem, politički akter i lider stranke. To je njegov stil, to je negde i bilo očekivati. Dveri i DSS su isto tako po ovoj logici Čedomira Jovanovića i Borisa Tadića napravili koaliciju da bi prošli cenzus. Ali, kažem, sve koalicije koje se prave da bi se prošao cenzus, zapravo rizikuju da ne prođu ni cenzus. Zbog čega? Jer ljudi nisu motivisani da glasuju za neko kome je cilj samo da prođe cenzus. Ako vi ne nudite neku ideju, viziju, možda bude i pogrešna, ali veruje tu nešto da će to biti dobro, da ako nemate neki program jasan. O problem, onda vi zapravo ne možete da motivišete i mobilišete jedan veći broj ljudi. I sve te stranke su negde oko cenzusa. Neke su malo iznad cenzusa, neke su malo ispod, ali to ne može, nijedno istraživanje javnog mnjenja ne može tačno da vam sad u ovom momentu garantuje šta će se desiti na dan izbora. Znate šta, meni je interesantno, na primjer, imali smo situaciju... Mislim, ne znamo ko će preći cenzus zapravo, od te četiri. Situacija, na primjer, u Kljajićevoj, bilo da je Demokratska stranka i 3D. Da.
Znači, to su vrlo dijametralno suprotne i ideološki i uopšte, kada pogledamo stranke koje nemaju apsolutno ništa zajedničko, osim naravno, jednog cilja... Naravno, ali šta je tu zapravo poenta? Poenta je da se takva situacija, takav slučaj, zapravo govori da se radi o tome da se pokuša na bilo koji način nekako dobiti neko parče, da kažemo, glasova. Pa, 3D je u ostalom i bio u koaliciji sa DS-om na početku, da kažem, onda 2012. pa su oni prešli na stranu SNS-a, pa se napravila, recimo, druga većina u Novom Sadu. Govorimo sad o njima. Znači, nije to baš, da kažemo, da su oni nepoznati demokratskoj stranci. Ali, i to što ste rekli, da su to vrlo različite, da ne kažemo i suprotne političke priče, a to je isto istina, ali to isto pokazuje da sad je mnogo manje bitno to koliko smo mi slični ili koliko se uopšte razlikujemo, nego hajde nekako zajedno pa da pređemo nekakav cenzus ili ne znam, na lokalu da osvojimo nekoliko mandata ili negde da napravimo neku priču. Znači, mislim da će tu biti još tako nekih iznenađenja na lokalu naročito, vrlo različitih šarenih koalicija, ali bilo je toga do sada. Znači, ako vi uzmete, skoro da ne znam ko s kim nije bio, ne znam, imate nekog lokalu Ligu i Radikale, na primjer, u Vojvodini, imate Radikali i DS, to na nacionalnom nivou bi bilo nenormalno. Da, nezamislimo. Da kažem, i na prošlim i na preprošlim izborima. Znači, lokal ima malo i drugačiju logiku, u smislu, to su neke lokalne grupe koje imaju uticaj, imaju neku glasačku mašinu i one se zapravo ubace u neke stranke. I stranka njima služi kao, vrlo često, kao neka vrsta pokrivalice, kao neka vrsta maske, da oni zapravo ostvare svoje interese. Ali da li je, hajde kažemo, slobodno mogu kažem, normalno da toliko imamo stranaka u znači u Srbiji, ili vi kad pogledate jednu Ameriku ili kad pogledate jednu Rusiju, mislim da je dve ovako velike sile u svetu, nema tu to kod nas, ne znam, da krenete da brojite, ne znam koliko bi izračunali. Da, da, to je tačno. Imamo te poznate, da kažemo, zapadne demokratije, neke imaju... U Americi se zna, republikanci, demokrate, mislim. Da, u Britaniji slično, dve, neka tri. U Nemačkoj i Francuskoj ima malo više, 4-5 ključnih aktera. U nekim državama malo možda više, malo manje, ali tu se negde kreće u čitavoj Evropi. Sad, kod nas zapravo je reč o ovome, da mi imamo tek nekoliko pravih stranaka. Da kažem, prave stranke su koje su u parlamentu i vode nekakve liste. To smo imali sad 2014. na izborima, zapravo 4 liste su prošle. I to zapravo treba posmatrati kao 4 prave stranke. A ove male stranke koje su se nekako nakačile na njih kao neki paraziti, oni su više kao neke interesne grupe, kao lobije. I sad, oni nisu u pravom smislu stranke koje, ne znam, imaju pokrivenost teritorije organizacijom, koji imaju sad svugde opštinski mesni odbor, koji imaju neku infrastrukturu, već oni dolaze i nude nešto. Neka stranka, ne mora bude manjinska, ili regionalna, ona nudi u nekom kraju, regionu. Uzmemo, na primjer, Palma. On ima u svom Jagodina i u krugu od 50-100 kilometara jedan uticaj, ima televiziju, i on u principu ga treba tretirati kao regionalnu stranku. Kao otprilike Liga socijaldemokrata koja, Nenada Čanka, koja je vojvođanska autonomaška stranka. I onda vi pravite sa njima neke koalicije, neko ko pravi, koalicije, kaže, aha, tako ćemo pokriti Jagodinu, pa onda, na primer, SPS-u je bio do sada PUPS, jel? Uvek, da kažemo, kao ciljna grupa penzioneri. Onda su oni preko PUPS-a koji ima mrežu, da kažem, svojih ljudi koji rade sa penzionerima, rade, da kažem, imaju neku penzionersku, da kažem, infrastrukturu, oni su ostvarivali nekakvu tihu kampanju u tim, da kažemo, u tom biračkom telu.
Šta hoću da kažem? Znači, onda neki političari nude mi neke veze, imaju neki, neko donosi, evo, kao Palma, donosi mediji, neko donosi nešto tim velikim. I ti veliki veći igrači, koji, kažem, u parlamentu su samo četiri, zapravo, SNS, SPS, DS i SDS. Znači, samo su te četiri, da kažemo, liste prošle. Možda sad bude čak i manje lista, može bude i više. Znači, teoretski može bude šest da prođe, a može i dve samo. Ali najverovatnije će biti nešto između, tri, četiri. Sad, naravno da je malo to preterano da se tolikom broju stranaka da ovaj traži jednog poslanika, ovaj traži dva, pa na lokalu, pa to je tako čitava jedna sad pijaca politička, ali nekako se to kod nas tako zapatilo da imate neke lokalne lidere, ali po mene je bilo bolje da se to redukuje, taj broj stranaka, da se oni jednostavno ti mali pretope. Ako si već tim u koaliciji, uđi nekako u tu strukturu, dobit ćeš neku poziciju i jednostavno šta, što sad... Jednostavno da nestane. Da smanjimo broj stranaka, je li to nekako logičnije i jednostavnije i za politički sistem. Imali smo problem kad je DOS bio dominantan politički. Čak 17 stranaka. Tu u jednom momentu G17 bio ekspertska grupa, pa je postao stranka, pa neki su nestali, neki su se pretopili, tako da nikad niste tačno znali broj stranaka koji... Čine taj demokratski blok. Da. I tu su čak bili sindikati. Znači, sad teško je reći koji je tačan broj stranaka. To je bila jedna papazjanija. Znači, vi niste znali ni ko pije, ni ko plaća. Imali ste dve dominantne stranke, DS i DSS, ali mnoge ove male su držale značajne resore i jednostavno nije se moglo znati da li je sad neka odluka nekog ministra koji ima feud, o njegova lična odluka, ili to odluka premijera, ili odluka predsednika, ili to dogovoreno negde, ili to potpuno on samostalno radi što hoće. I to je bilo jako loše. A šta to govori o nama kao od društvu, da mi još očigledno nismo sazreli? Jeste, to govori da se tu zapravo ta, da kažemo, demokratska i teorija i praksa kod nas nekako doživljava kao... onako šojićevski, da kažem. Da, i stalno se, svi se u stvari pozivaju na taj šojićevski sistem. I to je negde onako jedna realnost. Da li ćemo, kada ćemo, znači kada će građani izaći da glasaju i da ne razmišljaju kojim je predsjednik, naravno treba da znaju kojim je predsjednik, premijer, ali da jednostavno žive život normalan i da jednostavno ne razmišljaju o tim izborima i o toj trgovini. Ako pogledamo unazad, imali smo i taj, da kažemo, DOS, kada je stvarno bilo previše stranaka u vladajućoj koaliciji, da govorimo šta je bilo sve u opoziciji, ipak se nekako stvar malo raščistila. Znači, sad imamo ipak nekoliko glavnih kolona. Imamo tih malih stranaka, ali kao što sam rekao, njih ne treba tretirati kao prave, autentične stranke, više kao neke lobije, kao neke lokalne političke ili regionalne ili neke esnafske. Ali oni iskaču, svaki čas iskaču, stalno imaju. Da, jasno je to što hoćete reći. Nego, u čemu je stvar? Očigledno je potrebno nekoliko još tih izbornih turnusa da se to raščisti i negde i svest građana da neki način i kazne te male, da kažemo, stranke koje tu nekako pokušavaju da egzistiraju i nemaju veliku podršku. I to će se desiti. Taj cenzus je negde prirodni, vrši neku prirodnu selekciju. I mislim da sad ko ne prođe cenzus, da će negde završiti svoju političku karijeru i taj cenzus će biti isto, da kažemo, neka vrsta čistke stranaka koji ne mogu da dobiju neku značajniju podršku, ne mogu da dobiju 100 i nešto, 1000 ili 200, koliko je potrebno da bi se prošao cenzus. Ali čini mi se da i stranke upravo koriste te izbore zato što dobijaju novac, jer ako oni pređu cenzus, taj njima novac ostaje, ali tako? Stranke su, nažalost, jer oni žive za te... Jedina profitabilna preduzeća. Politika je kod nas, pošto je biznis u veoma teškoj situaciji, malo imate profitabilnih kompanija danas. I ispadlo je da je politika jedini
profitabilan biznis u ovom trenutku u Srbiji. Mislim, nije to samo kod nas tako, to je u čitom regionu, u dobrom delu Evrope, pošto generalno imamo i pad standarda, i pad proizvodnje, i pad neke ekonomske aktivnosti. I u svetu, posle velike ekonomske krize od 2009. To, naravno, se prelama i na nivou Balkana i na nivou Srbije. I onda te, da kažemo, stranke koje funkcionišu manje više kao neka vrsta preduzeća, zapravo u sebi akumuliraju mnogo energije, ljudi, ambicija, jer, nažalost, vi ne možete nešto u Srbiji napraviti bez politike. To je bilo tako i u vreme Miloševića i posle njega. I nije samo taj novac što oni dobijaju, da kažemo, iz budžeta. Oni dobijaju iz biznisa, dobijaju, da kažemo, krupnijeg, sitnijeg biznisa novac, dobijaju na razne načine. I ono što je još bitno, vi ako ste politički akter, na neki način ste imuni i zaštićeni i od, da kažemo, nekih neugodnih stvari, istrage, sudskih procesa. Tako da neki se bore za cenzus da ne bi išli, da kažem, u zatvor. Znači, imate razne motive. Neko u politici da se obogati, neko, eto, dođe na vlast da nešto uradi, a neko, boga mi, i da sačuva to što je stekao na neki ovakav ili onako sumnjiv način i zapravo da ne bi išao, da ne bi bio procesuiran ako potpuno padne, da kažemo, iz političkog sistema, nekog establishmenta. I kažete da nestanu, a opet s druge strane, ono što meni čini, nije nepoznanica, nego jednostavno svako to upravo što kažete hoće vlast, želi vlast, a opet s druge strane svi su svesni šta su radili, koliko su radili i naravno pozivaju građane na birališta, a nikako da se shvati da je interes prvenstveno građanin pa sve ostalo. Pa, vidite, to je tako u teoriji. U praksi ipak stranke pre svega misle na sebe, ali to nije dobro ni za te stranke, ni za društvo. Čak dugoročno nije ni dobro za njih. Ako građani osete, a da ta stranka misli samo na sebe, da nije dala ništa građanima, da nije podržala neke pozitivne stvari, da nije... Recimo, evo, na primjer, Demokratska stranka u Vojvodini. Upravo tu Vojvodini, eto, to upravo mi je. Oni su... Zašto, otkud taj pad katastrofalni, ne znam, 2012. su imali 20 i nešto posto, sad 2014. 5 i nešto. I sad je pitanje isto tako da li će proći cenzus bez koalicijalnih partnera. I oni su udružili. Znači, jedna stranka koja je bila dominanta do pre nekoliko godina, koja je imala svog predsednika, svoju vladu, vlast na svim lokalima, na pokrajini, na nacionalnom nivou, odjednom bori se za cenzus. I otkud to? Zato što je upravo išla tom logikom stranačkih interesa, da se zadovolju ljudi koji su bliski stranci i narod je prepoznao DS kao jednu korumpiranu organizaciju i to ih je kaznio na izborima 2012. pa i 2014. I možda bismo mogli opisati izbore 2012. kao izbore protiv Demokratske stranke. Možda u tom momentu SNS i nije imao mnogo toliko glasova za SNS. Već jedan veći deo je bio oni koji su htjeli da kazne Demokratsku stranku za korupciju, za neuspehe, za nacionalno-socijalne neke frustracije, za poniženje koje je Srbija doživjela od 5. oktobra do 2012. I sve se to nakupilo. I, a do duše, 2014. izbori već na kojima onako apsolutno trijumfuje SNS i Aleksandar Vučić mogu da se nekako definišu kao izbori za Vučića, ali ja bih rekao da oni 12 su bili protiv DS-a. Mislim, mnogi misle tako i ne vidim, nije to nešto da kažemo... A šta ćemo sa spavačima, kad kažem, i dalje ima taj neki određeni procenat ljudi koji već godinom unazad ne izlazi da glasa? Pa, vi u svakom društvu imate, sad možda to ružno reći, ljude koji su apolitični, u smislu nemaju pojma ni ko je predsjednik. Znači, neki su neobrazovani, neki su stari, bolesni. Prvo,
Srbija formalno ima taj birački spisak na kome ima preko milion ljudi koji nisu Srbiji. Znači, oni su se preselili, odselili, znači nisu na toj lokaciji gde jesu. I onda vi formalno, gledano, imate na izborima izlaznost 50 nešto posto. Ona je veća nešto, značajno veća. Kad bi tih milion ljudi izbacili sa biračkog spiska, to bi bilo 70%. I to je negde normalna izlaznost, da kažemo, 90% ljudi ne želi, nema neku svoju, da kažemo, političku opciju ili 20% ljudi, a kažem, još 1% nema političku svest. Jednostavno, ima 1% nepismenih ljudi koji se, jednostavno, nemaju, ne prate politiku, ne znaju za koga, ili jako su stari, da kažemo, imaju neke probleme. Tako da im nije do politike, što bi rekao. A kakvu kampanju sad očekujete, sad ovih narednih 7 nedelja? Pa mi smo već videli, postoje, znači, dosta su tabloidi, da kažemo, preuzeli kampanju od stranaka. Tako da, po meni, čak glavna opozicija režimu i vlasti nije... Su mediji. Su mediji. Uzmemo, ne znam, mediji, N1, američku televiziju, Kurir je glavni opozicijani medij, barem bio da sada... Većina medija su neutralni ili opozicioni. Kad se u Srbiji govori da nema medijskih sloboda, to po meni nije tačno, zato što uzmimo pošteno samo, ne znam, jedna televizija, možda dve, i jedne dnevne novine, možda, da kažem u nekim slučajima, i dvoje dnevnih novina nekako deluju bliski vlasti. Ostali ili su neutralni, ili su čak protiv, da kažem, i vode čak prljave kampanje protiv vlade. Znači, nije problem kritičnost, ni prema kome, ni prema vlasti, ni prema opoziciji. Ali je problem kad vi imate prljavu kampanju, kad, ne znam, imate, ne znam, na primer, u Blicu, na to se žalio predsednik Nikolić, objavljeno dok se Srbija davi, Tomislav Nikolić peče rakiju. Da. To je bilo pre dve godine, od prilike, tako jedan naslov. I on se žalio tom, da kažemo, savetu za štampu i oni su odbili tu njegovu žalbu. Ja sam imao priliku da učestvujem u jednoj panel diskusiji, baš i povodom toga. I onda su oni objasnili, otprilike, da su novinari zvali kabinet i pitali gde je predsednik bio za vikend. Što ne bi u nijednoj zemlji dobili odgovor, je li tako? To gde će predsednik privatno, gde ide to... Nema šta, zašto bi to neko bilo, zašto bi to predsednik objavljivo, on ima svoju, da, službenu, a čak i službene posete ne moraju da se objave, ako se ne smatra da su bitne ili ako se želi možda i sačuvati neka njihova tajnost, jel? A naročito to gde privatno boravi predsednik preko vikenda. I oni su ovako zaključili, ako nije rečeno, ako nam nisu rekli gde je boravio, onda je sigurno bio na selu i šta je radio tamo, pekao rakiju. I oni su to tako stavili bez ikakvog dokaza. A u ostalom, zašto je on, recimo, u vreme poplava morao da bude na svom radnom mestu? Mislim, ko je uopšte bio sedio na svom radnom mestu od tih, da kažemo... Svi su bili na terenu i pomagali da... Pa da, negde, da. Mislim da se tu nekako zloupotrebljuju mediji i medijske slobode. Mi više nemamo problem sa nivom demokratije, nego nivom zloupotreba. Pa eto, imali smo ovu situaciju, da ne navodimo, kad je posle utakmice izašla dotična osoba, izgovorila to što je izgovorila, i jednostavno, šta, kada se to ikada desilo, upravo u prethodnih 15 godina, odnosno 12 godina... Evo, ja pamtim da se nije moglo napisati neki oštri kritički tekst u velikim medijima Borisu Tadiću, pošto sam ja i tad pisao. Moglo je po nekim sajtovima, možda, tad je bio pečat, časopis, jedini opozicioni, ali on ima mali tiraž u odnosu, govori na ove velike medije, to je 7-8 hiljada primjeraka, to je jako malo u odnosu na, da kažem, dnevne novine koje ukupno su možda imali milion ili malo manje od miliona tiraž. I u odnosu na televizije koje imaju ogromnu gledanost. Znači, mi niste i mogli ni 10% onoga što sad može da se kaže. Evo, ja recimo pišem u Politici i tu imate
vrlo oštrih, čak baš žestokih napada na vladu, tekstova koji, onako da kažem, svaku odluku vlade napadaju. Više je, da kažem, u politici prisutan taj opozicioni element nego, da kažemo, vrlo retko ko piše nešto što, da kažemo, ide na vodenicu vlasti. Da, ali... I kad uzmete broj tekstova koji su oštro kritički intonirani i oni koji, ne znam, hvale oko nečega ovu vladu, vidite da ovih opozicija mnogo više. Iako politika, neki je optužuju da je bliska režimu. Da, ali kažete kritika... A to je potpuno netačno. Ovaj... Ili uzimam RTS, isto. Da, da. On ima isto izbalansiran, po meni, pristup. Ja nisam vidio na RTS-u neku sad, da kažemo, propagandu provladinu. Znači, imamo one večernjim programima, one televizijske, političke emisije u kojima čak možda ima i više opozicionog nego, da kažemo, nečeg što je blisko vladi. A kažete, kad kažete kritika, kritika je potrebna i treba biti naravno, eto, zdrava, da, upravo to. Ali zdrava, a vi kad pogledate, na primjer, N1... Jeste, treba razlikovati koji... kritiku koja kaže, ovo mislim da nije urađeno dobro zbog toga i toga, a drugo je neki lični napad, mislimo... Rekonstrukcija događaja i onako... Vrlo često imali smo situacije, s obzirom da je premijer držao i konferencije za novinare i uvek je dostupan, evo sad se dešava, da jednostavno dođe, odradi, jer događaj kao događaj na kome ode, otvori nešto ili prisustvuje nečemu, ostane u senci zbog određenih pitanja i određenih, naravno, događaja. Da, treba, ali stalno se to nešto dešava, stalno. U kojoj zemlji vi imate toliki pristup jednom premijeru? Sad ovako, prvo moramo shvatiti... I slobodu pitanja takvog. Prvo moramo shvatiti situaciju u Srbiji. Srbija ima, da kažemo, neku tragičnu sudbinu proteklih decenija, da je imala i da je bila i bombardovana i napadana i ugrožena sankcijama i da je pristala na mnogo šta što nije, ne bi u normalnoj situaciji pristala. I posle 5. oktobra imali ste veliki upliv do danas stranaca u medije, pa i tajkuna. I, nažalost, imamo dobar deo medija vlasništvo ili stranaca, ili u nekom sumljivom vlasništvu tajkuna, da mi ni ne znamo na kraju gde je, ne znam, sedište neke firme. Znači, vlasnik, ne znam, nismo ni raščistili oko politike, ko tu sad koliko ima procenata vlasništva, gde je ta centrala te, da kažemo, kompanije, ko sve stoji iza, znači, netransparentno je vlasništvo većine medija, ili su vlasništvo stranaca. I to stvara jednu situaciju da Srbija nema medijski suverenitet. To znači da mi ne kontrolišemo sopstvene medije. Ja uzmemo N1, to je američka televizija, nije naša. I ona, naravno, radi u skladu sa interesima njihovih vlasnika. Znači, ako je njima sad u interesu da se malo Vučić, na primjer, oslabi, nije bitno da li je to Vučić ili Tadić ili Koštunica, ti, da kažemo, mediji koji su u vlasništvu stranaca ili pod kontrolom stranaca, oni vode kampanju. I vi imate, znači, to nije kritika vlasti. To je jedna neprekidna kampanja. Znači, vama će, ne znam, iskopati nešto, neko će da pokrene neku aferu, pa će oni to da citiraju. Veliki mediji kao citira neki sajt i onda posle se ispostavlja da to nije bilo tačno, ali taj veliki medij je pokriven jer on je citirao nekakav izvor. Da, da. I sad, to je zato što Srbija nema, da kažemo, taj nivo suverenosti, ali to nemaju ni mnogo veće zemlje. Evo primer, Angela Merkel putuje u Rusiju pre par godina. Bila je ukrajinska kriza, rat u Ukrajini, i ona treba da dogovori nekakav deal sa Putinom da se nešto smiri situaciju u Ukrajini, da Nemačka i dalje privreda dobro radi u Rusiji, što je nemački privredni interes. I u tom momentu, mislim da je u Špiglu, izlazi naslovna strana gde je Putin prikazan kao Adolf Hitler. Znači, neka fotomontaža, što direktno, znači, ruši politiku Merkelova, koja je pokušao nešto sa Rusima da dogovori. Znači, očigledno da Merkelova ne kontroliše taj medij, jer on je, da kažemo, ne samo taj medij, znači, koji su pod kontrolom, da kažem, Amerikanaca ili već neko ko nije blizak vladi,
Znači, oni, Merkelova nije mogla da iskontroliše svoje medije, da ne vode kampanju protiv Putina, kad je njoj trebao dogovor s Putinom, je bio interes njihove privrede da posluju, da dobiju jeftine energente iz Rusije, da izvoze svoje proizvode skupo, tako da su ostvarivali enormne zarade i profite na ruskom tržištu. E sad, kao što sam i rekla, kampanja u toku, šta očekujete, na primjer, slogane? S obzirom da uvek smo se bavili tokom kampanje, da li će i ovog puta ti slogani biti da bi se privuklo, da li više imamo ideje za te ideje? Ili smo se istrošili? Pa mislim, šta je stvar sa sloganima? Slogan ne treba da bude ni pametan, ni lep, ni prijemčin, ni duhovit. Može on to sve to da bude, ali nije to njegova svrha. On treba da nekako sublimiše tog političara i tu političku stranu. Njihovu ideju i percepciju njih u javnosti. Znači, ako Vučić, na primjer, ima kampanju, to jest njegova politika je zasnovana na nekom njegovom aktivizmu, volji nešto, da se uradi, da se promeni, da neke konkretne stvari, da dođu strani investitori, da bude dobar, ne znam, i sa Rusijom i sa Amerikom, da pokuša nešto da izbalansira, da je hiperaktivan. Onda nekako i taj slogan treba da bude u skladu s tim. I on, ako nije u skladu s tim, on može bude genijalan, ali ako nije u skladu s tom nekom njegovom ličnošću i stranačkom nekom idejom, koja se opet prelama kroz njega kao lidera, on, to je loš slogan. Uzmimo, na primjer, evo, loš slogan je ovaj, mislim, to ne znam da li je slogan, znači, DSS, Dveri, idu sa nekim sreće, samo sreće, reč sreće. To je kao različak, ili tako? Da. Ja sad upravo, kažem, ne razumem uopšte šta. I sad oni pokušavaju da objasne. Mislim da je to loš, neko im je prodao tu ideju. Ja sad ne vidim, po meni, pošto su Dveri vezane za neke tradicionalne vrednosti, porodica, ovo, ono, natalitet, to je nešto po čemu su bili prepoznati, jel tako? I po meni bolje bilo da je nešto što dolazi iz te strane, porodica, ne znam, moja porodica. Vi mislite da to može da pridobije? Nego sreće, sreće zvuči kao, ne znam, eto, reklama za neki modni časopis, a ne za neku desnu, konzervativnu, nacionalnu priču. Ali mislite da ti slogani mogu još više da privuku glasače ili čak naprotiv da ih odbiju? Ako je loš u smislu, možda on bi taj odgovarao nekom drugom. Ali ako takav slogan stavite, to je kao nešto što je nespojivo. Znači, ne odgovara jednostavno. Kao vi probate neku odeću, pogledate se na ogledalo i kaže, ne, ovo je definitivno nisam ja. Vi znate to kao žena. Znači, imate nešto što odgovara, nešto što ne odgovara. I ovo sreće to uopšte ne odgovara, znači, toj političkoj priči. Ima još, kakvih još slogana ima sad? A nisam ja još... Još nisu ispacili. Još nismo ove... Ali imali smo... Ja sam tako voleo da analiziram te slogane. Po meni, znači, slogan čak može da upropasti političku priču i da zapravo... Ako nema baš nikakve veze sa... Neko iskopira neku hrvatsku ili američku kampanju, pa je tamo... Ne znam, to zvučalo dobro za nekog političara i onda vi uzmete marketinšku agenciju, platite velike pare, oni iskopiraju nečiju kampanju, uzvedare vam slične boje, slično to, prevedu sa engleskog i evo vam to. I to, kako bih rekao, bez neke veze, da kažemo, mora to da se lokalizuje, da ima veze s duhom srpskog jezika, mora da ima veze s tom politikom, mora da ima nekako da izlazi iz te priče. Znači, mislim da je, recimo, ta priča, zašto je to bio dobar slogan Napred Srbiju, na primer, napredne stranke, oni su prvo čak imali poslaničku grupu koja se zvala Napred Srbiju, pa je posebno, tek na osnovu toga nekako delovalo da je napravljena i napredna stranka kao iz tog, da kažemo, imena. Zato što nekako javnost je bila umor od nekih neuspeha i sad došao nekom ko je nudio neki nešto, idemo negde, napred. Znači jednostavno su se svi zasitili ne samo demokratskom strankom, već i sa tom čitavom pričom njihovom, da kažem, komplet ideološki i personalno.
I to napred Srbije nekako želela Srbije, negde da krenemo, da probamo, da pokušamo, barem, iako sad ne uspemo u potpunosti, ali ovde gde stojimo, gde smo se ukupali, to ne ide. I onda je neko rekao, mi idemo napred i krećemo. Onda je to imalo efekta. Ali imalo je efekta zato što to liči nekako na tu priču. Znači, ne može sad da je, recimo, Vojislav Koštunica koji je imao neki imidž stabilno, konzervativno, inertnog, recimo, pomalo političara, da je on rekao napred Srbije, nekako to nekako Koštunici ne stoji, jel' tako? Da, to bi bilo kontra. To ne bi bilo, da, to bi možda bilo kontraproduktivno. I, ajde, za kraj, otprilike, kakav procenat očekujete otprilike? Da li možete da procenate? Pa, otprilike, kao i na prošlim izborima, oko polovine izašlih birača, to sve agencije tako, znači to nije sad samo neka moja sad procena, nego onako gledate razne agencije, ali osluškujete i puls javnosti naroda. Oko polovine birača će glasati otprilike za SNS, osim ako se ne desi, ne znam, nijakakav, ne znam, neko čudo. To možda bude nešto i manje. Ali to je nebitno, da li će 3% biti manje, 4%, to neće promeniti ništa u odnosu snaga. I SPS je negde iznad 10%, sa Jedinstvenom Srbijom, tako otprilike daju mu 12-13%. I tu je nebitno da li će na kraju SPS proći sa 13,3 ili 12,1, ali on je u toj nekoj dvocifrenoj, da kažem, kategoriji. I imamo 4 stranke koje su oko cenzusa. Demokratska stranka koja je nešto sad viđena iznad cenzusa, i ostale su tu ili na cenzusu ili malo ispod. Da, imamo sad situaciju da radikali koji nisu ušli na prethodnim izborima preći će cenzus. Neka istraživanja ih vide iza cenzusa, zato što je Šešelj napravio, da kažem, svojim povratkom prvo velika neka očekivanja na toj desnoj nacionalnoj sceni. A sad tu ima jedan zanimljiv fenomen po meni. Postoji tu jedan ograničen rezervoar glasova. I ako bi, recimo, Šešelj napravio jedan iskorak, da je išao, na primjer, na 8%, onda to sigurno potapa DSS i Dveri. I obrnuto. I ovde, recimo, ako bi demokrate napravili neki rezultat ozbiljniji, onda bi to sigurno potopilo koaliciju Tadića i Čede. I obrnuto. Ako bi sad, na primjer, Tadić napravio dobru kampanju, to bi potopilo ispod cenzusa Bojana Pajtića i njegovu, da kažemo, koaliciju. Jer tu su negde, ne preklapaju se baš birači potpuno. Znači, nisu isti birači, da kažemo, Borisa Tadića, Bojana Pajtića, Čedomira Jovanovića, ali negde u nekoj zoni, onako, da kažemo, postoje jedan dobar procenat ljudi koji se dvoumi između ovde, da kažemo, Bojana Pajtića i Borisa Tadića, a ovde između radikala i koalicije Dveri i DSS. Dobro, 7 nedelja do izbora. Imaćemo prilike još da razgovaramo, tek je se zahuktala. Hvala vam što ste bili gosti emisije Nema bez veze. Hvala i vama što ste me pozvali. Naravno, gledaocima da ostanu uz Kanal 9, vidimo se sledećeg ponedeljka. Prijetno večer.